Logico Bobby! Legendo! Ciao Legendo! How are you, man? Pre svega da vam čestitam ukrštenje unuka, a će da dođe i deda. Deda, srećno krštenje unuka. Hvala, da se živi zdravi, da vam se vrati za dobro, što bi rekao. Mi se vam uvek nešto slavimo, zato ja kad vidim da ste vi na planu, znači da je neko slavlje. A vi će stavljati, danas je malo uži krug, ono porodično krštenje, posle godine pravimo veliku svadbu za drugog sina, što i svima želimo da tako se veseli, da bude samo radost i veselje. Svih. Unuk je baš bio miran. Miran, ali ovo zato je ovaj pobednik. A obojica koji će samo kod vas? Čim vidi baku i deku, odmah su mirni. A znaju da je ulova. Samo kod dede. Je li deda dopušta sve? Pa ne baš, ali vole ga šta radi. Čiji je ljubimac Lav? Vaš ili Đanije? Pa ne, unuke volimo podjednako, da vam posla. Mislim, ja decu ne delim. Ali više voliš? Mene. Tebe. Naravno. To naravno, da. A jesu Nikola i Lav bliski? Malo pre smo videli kad je počeo da plače Lav, da ga grli, brat. Da, jako su bliski. Hoćeš da pevaš? Ja stalno pijem i tugo grijem, tražim te, a ne znam gde. Dobro, neće. Hoćeš ti Nikola da pevaš? Aj ti. Nema me. Ne, Nikola je Đanijev naslednik, to je 100%. Jel voli da uzme mikrofon u ruke? Obožava Đanija kad peva i on, i igra, i pun je energije, isti deda. Šta ste poklonili unuku za krštenje, ako smemo da pitamo? Pa dobro, sad ne bi o tome da pričam baš i na ovoj situaciji, ne volim ja da se eksponiram nešto po pitanju poklona. Deca su moja, brate, šta god im treba, ja im kupim, dam, kao i Đani. Naravno, bit će neki poklon za unuka, ali ništa, nešto spektakularno. Kažu da se zlato poklanja za krštenje, pa jeste vi tradicionalni? Pa jesmo, jesmo. Znači dobit će nešto. Dobije u stvari. I baba će dobije zlatan zub. Ne, ja imam lepe zube, ne trebaju mi zlatan. Ali zlatan će možete poštiti. Pa vi ste srećni ljudi, ovako kad vas čovjek vidi, ovako puna ljubavi ovde danas. Pa jesu mi slovo, samo jedna normalna porodica. I prirodno, što je najbitnije. Tako je. Mi smo prirodni, jel jesmo ljubavi? Čekaj da vidim. Nešto nije. Čekaj da bi prirodni. Ovdje oprosti. Evo ga, stigo je unuk kršteni. I eto, Maja, sin, srećni smo, eto, što da vam kažem. Hvala vam. Hvala vama. Čekaj, nismo se u osnovu skupali sa Lavom. Dođi si me. Minja, aj sekundu. Evo ga, svež. Evo recimo, kupit ćemo još jednu patiku. Pošto nema patiku, jednu kupit ćemo još jednu patiku. Ne, nema patiku.